saznala sam, znači, od Asmina, to je 100% tačno, da ona ima 4 dece sa 4 različita muškarca. I svi su je pobegli od nje, glavnom bez obzira, svi su je ostavili, ima i to unuče. Znači, ona nema nikoju školu kao i sestra. Znači, ne su školovale, razumeš? I tako nepismene, jeftine, one sad idu mene da prozivaju. Nisu išle na fakultet, nego su išle bukvalno ona koja je žurio na autobus, nije im napravio dete. I onda, znaš, ta nema ono za gaće, nego cvili za Asminom i njegovim parama i proziva mene da meni trebaju Asminove pare, ja koji se Asmin u ostalom i zaljubio, jer mi ne trebaju njegove pare, da se razumemo. U ostalom, zašto cvili ako kažu da je propao i da nema pare? Znači, zašto cvilite za Asminom ako ne valja i za njegovim parama? Evo, Aneli čak ne cvili koliko cvili majka i sestra. Šta je problem? Asminove pare vam trebaju. Gde su ti ta 4 muškarca, 4 muža što ste svi ostavili i pobegli od tebe? I onda, ko ti je kriv? Stanija, sam ja kriva što su ima toliko dece i svi ostavili. Sam ja kriva što je Asmin pobegao od Aneli. Jesam ja kriva za to? Pobjegao čovjek, ostavio, neće nazad. Možda je se zaljubio u mene, možda je našao ženu svog života. Šta treba sad to da mu uništite? Jer je bio nesrećan s vama, eto, desilo mu se, imao je dete, pokušavao, prolazio kroz, plakao, nema šta nije činio da to nije mogao od nje da napravi ženu. Volela je da izlazi, volela je da se drogira, šmrče, afteri. Rekao mi je, kaže, jedno leto tražila je, ostavila je dete, tražila je da ide dole kod majke, otišla je na after, 2-3 dana nije mogao da je nađe, da isključen telefon, ko zna s kim je bila, šta je radila i to, i onda je on u nju počeo da vara. Znaš, ona je imala svoje, on je imao svoje, i oni takva je njihova veza, nikakav idealan brak. Šta znači, Stanija, da ti djete tu uzimaš ono... Znaš ti koliko ovo ima da se priča, mi bi 5 sati mogli da raščivijamo ovu temu. Reci mi, molim te, ajde da budemo konkretni. Šta znači to da ti uzimaš tom djetetu, da si uzimala i da uzimaš? Pa ne znam, možda, pa zato što cvile za Asminovim parama, šta bi ja mogla da uzmem tom djetetu? Znači, meni čak ni Asmin ne treba ni zašto. Meni muškarac ne treba da bi me finansirao. Dovoljno sam situirana, da ne kažem uspešna, eto, bogata, da mi ne treba muškarac da bi me izdržavao, finansirao, kad mogu to sama. Meni treba muškarac za ljubav, za lep odnos, za porodicu, a ne za pare. A one cvile za Asminom, za njegovim parama. Ne ni za njim, koliko za njegovim parama. Jel Asmin izdržava to djete? Jel šalje on njima novac za svoje djete? On je i tekako izdržavao i nju, i dete, i majku, i sestru, i valjda sve njih. Znači, cijelu porodicu. On kad je imao, on je davao. I razumeš, i onda se desila ta situacija da kad je ona ušla, oni su toliko njega oklevetali i njegovu porodicu da su mu upakovale zatvor. I da su mu pakovale svašta. I onda on kaže, evo da sam završio u zatvoru, ko bi slao novac tom detetu? I on ne želi u ovom momentu da viđa dete zbog njih, jer su takve, ako me razumete. Znači, od Aneli rođeni brat koji izgleda jedini normalan u toj porodici, njegova žena ne dozvoljava pristup toj majci, Siti, Aneli, pristup deci rođendanima i to, zato što su takve. A zašto bi Asmino da više njih trpeo? Znači, Asmin ne može da vidi dete jer mora da nazove neko od njih, jel tako? Ili da ide da gleda njih, on to više ne želi. I on je prolazio, znate kakve situacije, da ne bude ja sad ovde da pričam u njegovo ime, da ga perem ili to, ali znači, on je, pretile su mu, ako dođeš u Sarajevo, neko će da ti iskomada, mi ćemo ti ovo, mi ćemo ti ono. Kaže on, šta treba da idem u Sarajevo, da imam problem, da me neko ubije, da mi urade, isprebije, šta je to? Kaže on, evo, onda je rekao, neću ni da gledam dete, pa kad mala poraste, neka pogleda šta su mi sve radile, koliko su me pljuvale, klevetale, kad sve odgleda šta je mama radila i tamo jahala drugog muškarca i šta je izjavljivala ista ta i baka i šta je ta Sita, pa onda neko odluči da li će kod njih ili da dođe meni, ili da im uzmem dete. I da odrasta u zdravijem okruženju, da ih uzme od njih, da nema više kontakta sa njima. I onda možda je on radi... Znači, on razmišlja u pravcu da uzme djeca. On možda je i počeo da pokrenu neki postupak ili nešto. Ali to je njegovo i najbolje da on priča o tom. Mislim, meni je jako nezahvalno. Znate, ja sam se uvek sklanjala da oni rešavaju te neke stvari međusobno. Nisam ja imala veze s tom familijom, niti su to odluke koje ja donosim. To donosi Asmin i vidjet ćemo šta će da bude.